Neosporna je činjenica da je trenutna epidemiološka situacija u zemlji uspaničila građane koji posljednjih dana najviše kupuju maske i dezinfekciona sredstva. To nam je potvrdila i direktorka apotekarske ustanove. Trenutno u našim apotekama nema nikakvih maski. Mi smo preko fonda dobili informaciju, išla je centralna raspodela iz Galenike farmacija, određena količina, mi smo to dobili, to je 1500 bilo, što je naravno apsolutno zanemarljiva količina, to je maltene u roku od pola sata nestalo. Stalno smo u kontaktu sa Galenikom farmacijom kao zvaničnim distributerom, imamo najave, ali zaista od svih dobavljača, a to nadalje će se nadovezati moja diskusija u istom pravcu, to važi i za dezinfekciona sredstva, i za alkohol, i za sav ovaj potrošni materijal koji je trenutno aktualan za ovu situaciju. Zaista ne znamo ni kad ćemo dobiti, ni koliko ćemo dobiti, ni kada. Zaista. Zlatkovićeva napominje da ne zna ni kada ni koje količine poručene robe će stići u Pirot, ali ističe dobru saradnju sa dobavljačima. Mi dobijamo svakodnevno koliko se i mi trudimo, koliko mogu dobavljači, mada i oni imaju problemi sa transportom. Nekad fizički ne mogu do nas da dođu zbog njihove gužve. Trudimo se maksimalno, ali konkretnu informaciju zaista bilo bi neumjesno i da kažem kakva su nam očekivanja. Aktuelna situacija ne utiče u ovom trenutku na snabdevenost lekovima, kaže Zlatkovićeva. Bez neke, ne mogu da kažem, nije ni neka veća potražnja. Mislim da je uobičajena potrošnja lekova. Ljudi dolaze po svoje terapije već u uobičajenim terminima. Tako da za sada mi nemamo problema, nemamo ni neke najave nekih nestašica. Kažem, ovo što sada pričam je zaista trenutna situacija. Kako će se situacija odvijeti narednih dana ne može da se predvidi, kaže direktorka apotekarske ustanove Pirot i dodaje da se rukovodstvo ove ustanove trudi da potrošači ne osete povremene zastoje u nabavci.